Ja se zovem Milena Vukanović, imam 38 godina i radim u banci. Zovem se Sanja Dukić, imam 41 godinu, radim kao medicinska sestra babica. Radim s ljudima, parama, papirom. Već 20 godina radim po smenama, svaku četvrtu noć. Planiram da se ostvarim i kao majka i kao supruga u ovim godinama. Majka sam troje dece koji su sada već veliki. Smeta mi taj opali tonus lica, bore na čelu i podočnici. Problem zbog kog sam došla je moj vrh nosa. Ne može se izgleda prirodno više u 38 godina. Celo lice je krenulo polako ka dole, tako i taj vrh nosa. Volela bih malo usta da mi vrati. Žela bih da izgleda manje tužno i manje umorno. Problem vašeg osmeha je upravo zbog toga što zubni lukovi su slabije razvijeni. Jedan od standarda estetike su jagodice i brada, što čini zajedno trougao mladosti. Samo da ne izgledam kao pola naše estrade. Jer se, nažalost, intervencije naplaćuju prema količini utrošenog materijala, možemo da vaše lice harmonizujemo i da dobije što više ovalan oblik. Intervencije se uopšte ne plašim i jako se radujem što ću to da uradim. Jako sam srećna. Dobar dan. Tako je dobro. Imam problem sa nosom. Sanji ćemo raditi samo korekciju vrha nosa. Nije mi baš bilo svejedno, to mi je jedna od najgadnijih operacija. Milena, sad kad gledam vašu kožu, rekla bih da vi imate problema. Kod Milene su prisutne promene aknozne. Iznenadila sam se da mi je koža jako dehidrirana, s obzirom da pijem baš dosta tečnosti i vode u toku dana. Moramo da budemo spremni da radimo i malo dublje hemijske peelinge. Podizanje vrha nosa i taj graft o kome pričamo nije samo estetski moment. Sanja, vadim, otvori usta. Da bi ovo uradili kako treba, izaberemo mesto u koje ćemo injektovati. Ranije su mi bili mnogo tamni i imala sam veće kese, onako ispod očiju. I sad ćemo da vidimo da li smo uspeli da zbrišemo umor sa Mileninog lica. Jedva sam čekala samo da legnem da me uspavaju i da se probudim sa novim nosem. Dobar dan, devojke. Kako ste? Jeste lepo proveli noć? Kod Sanje je značajno brži oporavak, s obzirom na to da nismo dirali kosti. Tako da ona u startu nema gipsoimobilizaciju, bilo kakvu imobilizaciju, nego samo flaster koji će da spreči postoperativni otok. Neophodno je da izbjegavate teže fizičke aktivnosti naredne dve nedelje. Uzet ćete ovaj antibiotik koji vam je napisan u otpusnoj listi, uzet ćete i probiotik kapsule jednom dnevno kako biste zaštitili crevnu floru. Kada se izvade vazelinske gaze koje su sad trenutno u vašem nosu, kapat ćete lokalno sinomarin kapi. Vi ste dobrog opšteg stanja, lokalni naraz je uredan. Operacija je okvirno trajala oko sat, sat i po vremena. Pošto smo imali i deo uzimanja hrskavice, malo smo odstupili od predviđenog vremena jer je trebalo obezbediti stabilnost vrha nosa. Da, nakon operacije osjećam se odlično, nije me bolelo. Bukvalno od kad sam izašla iz sale, nikakav bol nisam imala. Sada me isto ništa ne boli što se tiče nosa. Kako ste? Odlično, prezadovoljna sam. Stvarno? Da. Epo sad treba i ja da budem prezadovoljan da bi kompletirali utisak. Ajde. Ajde da vidimo, prvo smo radili botoks. Ajde da vidim kako se, koliko ste ljuti na mene. Ovo izgleda ste stvarno prezadovoljni. Slabo se ljutite, ali znaju ukućani kad ste ljuti. Znaju, svi dobro, u okolini znaju kad sam. Par dana mi je bilo ukućano lice, posle botoksa najviše. Ali uopšte se nisam uplašila, bila sam informisana da će tako biti i vodila sam se time. A kad se čudite, slabo nešto. Dobro, ali dovoljno se pomeraju repovi od brva da je mimika jasna. Mimika, tako. Bravo. A kad se smejete, ajde jako zažmurite. Bravo. Okolina oko mene sad primećuje promenu. Ja verovatno zato što se gledam svaki dan pa ne vidim baš toliku promenu, mada mišljenja drugih ljudi su da izgledam svežije i mlađe. Šta se desilo s vašim podošnjacima? Su mnogo plići. Ajde uzmite video i kako vam se čini. Bravo. Pa jesu, nemam više neke one kesice ispod očiju što sam imala. Ni kesice, ni udubljenja, super. I položaj, ono što je meni mnogo
važno. I što sam primetio, a naročito mi je, sećate se da smo, da to niste vi bili svesni toga, pa sam ja sugerisao, vidite koliko su obrve se podigle i u miru, ne samo pri pokretu. Drugo, uglovi usana su se podigli, sad moramo da komentarišemo donju trećinu lica, zato što smo tu u drugoj sesiji se bavili njome. Još imamo malih neravnina od filera, pošto smo tu stavljali filer onaj, onog trkača na duge staze, ali ono što mene naročito interesuje, to je opet mimika. Ajde imamo kad pošaljete najjači poljubac, bravo. E, tu je ono što vidimo, bacite vi pogled. Sećate se kako su vam oni mišići jako vukli ovde, a sad smo ih maksimalno oslabili. A kada pokažete kako se bebe dure, to je još impresivnije. Bravo, mogu da vidim samo vaš profil. Gledate tamo negde prema... Da. To je ono što mene jako interesuje. Ne znam da ste primetili kući, da se, iako niste ni debeljuca, niti bilo šta, koliko se podvoljak redukovao i koliko je ova linija, koju mi zovemo linija vilice ili mandibularna linija, popravila i manje ima višenja u ovom delu. Da, sad mi je skulpturisano kao tako. Lice. Izgleda sam ja mnogo zadovoljan, skoro kao i... A idem i na hemijske pilinge, tako da... Jel počelo? Eto, da, to, taj deo se ja ne mešam, ali znam da moja koleginica Đerić to radi perfektno. Išla sam na tretmane hemijskih pilinga i mogu reći da je savršen tretman. Izbeljuje ten i fleke i jedino malo je što se ljušti koža, površinski sloj, ali to je ono mrtvi deo kože. Sve ovo što smo uradili, osim botulinumskog toksina, osim botoksa koji traje kratko, su većina temelji i traju po 2 godine. Ostalo je sad da se jednom godišnje vidimo, da samo malo korigujemo podočnjake i deo oko usana, inače temelji su nam cakom pakom. Svakako bih preporučila ove tretmane, kogod želi ili je nezadovoljno s tvojim izgledom ili želi da uradi neku promenu. 7. postoperativni dan nakon korekcije nosa. Nemamo gips imobilizaciju, odnosno čvrsti splint, nego samo flaster imobilizaciju, tako da osmeh pacijentkinje govori kako je prošla prethodnih 7 dana, verovatno kod je operisala mladež. Je li bolo mnogo? Ništa, apsolutno ništa. To je jedna od retkih operacija u estetskoj hirurgiji koja apsolutno ne boli. Potpuno sam zadovoljna periodom oporavka. Jedini problem kod oporavka je nemogućnost disanja i sušenja usta. Tako da morala sam non stop da pijem pomalo vode. Nisam imala osjećaj za slatko, slano, za ukus. E pa neće ni skidanje konaca da bude nešto dramatično. Sad ćemo da skinemo prvo ove flastere i da probamo da to uradimo u cugu. Trećeg dana, mislim da je kolega, malo glavo prameni, kolega Dimić, koji mi je pomagao u ovoj operaciji, je skinuo tampone. Morali smo da dodamo tampone, zato što smo malo promenili plan da bi napravili dugoročno dobar rezultat. Bravo. Super. Evo ga. Bravo. Na nosu 1 mm pogrešan obično daje katastrofalne rezultate, a mi se trudimo da ni 1 mm ne bude odstupanje od onog što smo isplanirali. Sad ćemo da skinemo ove končiće spoljne. To je malo neprijatno, nije mnogo bolno. Kao i kod skidanja konaca, kod bilo koje druge intervencije. Može nožić. Krećemo. Kod Sanje smo se fokusirali na vrh nosa, jer je to njoj najviše predstavljalo problem. Nos smo otvorili jednim malim rezom od ozdo u obliku slova V, ne zbog mojih inicijala, nego zato što se tako radi. Nakon otvaranja nosa pristupili smo nosnoj pregradi i skratili minimalno možda za svega 1 mm da bi podigli vrh nosa. Ostali su unutra neki končići. Dobro. Koji su resorptivni. Znači, stopit će se za nedelju dve, ali ovi spoljni
Ja mislim da je Sanja spremna da dobije ogledalce u ruke. Potom smo pristupili na ono što je najviše smeta, a to su njene, mi to kažemo, alarne hrskavice. To su ove hrskavice koje prave gornji deo nozdre i skratili u željenoj veličini za neka 4 mm. Tako da je kolega Dimić, orolohirurg, uzeo parče njene nosne pregrade i od toga smo napravili takozvani kolumilarni graft. I on tokom vremena daje, održava stabilnost tog vrha nosa. Ovo je otok i dalje, ali se vidi, evo ovaj deo smo, ono još je crtež i ostao, ovo je onaj deo koji smo redukovali, kako se otok splašnjava, tako će da vrh bude sve izraženiji, a ako pogledate profil, onda vam je jasno šta smo uradili. Znači, neznatno smo skratili. Baš se vidi razlika. Ajde probajte da se nasmijete sad. Da li pada i dalje vrh? Ne. Nema ni one crte ispod, ni ovog povlačenja. Zato što smo oslabili ovaj mišić koji je vukao vrh nosa. Moja prva reakcija kad sam se pogledala u ogledalo je bila potpuno očekivana. Bila sam potpuno zadovoljna i dobila sam baš to što sam htela. Imala sam malo strah da li ćemo se razumeti baš oko svega, oko dužine veličine, da ne bude prekratko, da ne bude prćavo, da ne bude... Ali baš sam dobila ono što sam želela. Svuda gde nam je masnija regija na licu, tu su pore malo proširene. Kod doktorke Đerić sam išla na hemijske pilinge. Ništa ne boli, očiste lice, namaže tu neku smesu. Posle mesec dana se osjećam odlično, potpuno sam se navikla na svoj novi nos. Dobila sam sve informacije neophodne za eventualne vaskularne lezije koje postoje na koži. Dermatološki mi je pomogao moje kože, jer sam imala problematičnu kožu. Možete da dođete kad bude 3 mjeseca nakon operacije da slikamo pa da se pravimo važni. Postoji dosta klasifikacija što se tiče tipova kože, ali ono što je najčešće u svakodnevnoj upotrebi, to je određivanje ili tipizacija kože po, da kažem, nivou sebuma, odnosno nivou masnoće koju koža produkuje. Pa ono što najčešće govorimo, to je normalna koža, koja otprilike ima neki normalan nivo sebuma, masna koža koja ima tu hiperseboreju, znači ima pojačano lučenje sebuma, suva koja bi trebala da bude kontra od masne, znači neka koja ima nedovoljno lučenje sobstvenog sebuma i kombinovana. Svuda gde nam je masnija regija na licu, tu su pore malo proširene i to je jedan onako vrlo indikativan znak da se radi ili o masnijoj koži ili o zonama lica gde je koža masnija. Ja na osnovu ovih fotografija sam dobila i detaljniju analizu pre svega pigmentacije, odnosno hiperpigmentacija. Dobila sam sve informacije neophodne za eventualne vaskularne lezije koje postoje na koži i fotografije o svim nepravilnostima koje su prisutne na samoj površini kože. Aparat mi takođe daje i informacije vezano za teksturu kože i za čisto glatkoću i širinu pora. Znači, one su neizostavan deo i veliki pomoć u mom radu i naravno jedan precizan, tačan i egzaktan način da zajedno sa pacijentom mogu da pratim i rezultate terapije i lečenja. Kod doktorke Đerić sam išla na hemijske pilinge. Ništa ne boli, očiste lice, namaže tu neku smesu, ja ne znam šta je neka kiselina, koja je malo pecka i ništa više. Drži se par minuta na licu i to se posle neutrališe. I namaže se jedna maskica i to je ceo tretman. Znači, tretman traje pola sata maksimum. To je ova jedna klasična standardna podela hemijskih pilinga na vrlo površne, površne, srednje, duboke i duboke. To nama znači samo do kog nivoa kože hemijski piling prodire. Ako su površni hemijski pilinzi, njihovo dejstvo se ispoljava samo na površnom sloju kože, na epidermalnom sloju. Ako se radi o srednje dubokim i dubokim hemijskim pilinzima, oni zahvataju već i srednji sloj kože. Tako da razlika konkretna za pacijenta je utoliko što kada se rade površni hemijski pilinzi, onda nema onog perioda oporavka, pacijent je funkcionalan, već sutradan, može normalno da nam nanese svoju kremu. On se radi najviše zbog prosvetljenja kože, skida fleke, pigmentacije,
čak i neke sitne ožiljke uklanja. Tako da je, što se tiče moje kože koja je osetljiva i sve, to je fenomenalno. A kada se rade srednje duboki hemijski pilinzi, onda postoji taj period oporavka kože koji obično traje nekih 5 do 7 dana i u kom periodu se očekuje manje ili više izraženo ljuskanje kože, perutanje, crvenilo. Nakon tretmana nekih par dana se ljušti koža, znači skida se taj mrtvi sloj kože. Jedino je to malo neprijetno, mada meni to čak nije smetalo. Dermatološki mi je pomoglo moje kože jer sam imala problematičnu kožu sa bubuljicama i nekako mi, ne znam, koža mi sad blista još više. Reč koja bi najviše objašnjavala moj izgled pre je umorno, a najadekvatnija reč za sada je da izgledam fresh. Ovo su nam znači baseline, početne fotografije, slikat ćemo pacijenta posle i u toku samog terapijskog protokola i naravno po završetku terapijskog protokola. I onda ćemo napraviti jedne lepe uporedne slike da vidimo tačno koje smo probleme rešili, da li je nešto eventualno još ostalo za lečenje. Ova intervencija i celokupni tretmani vredilo je itekako truda. I preporučila bih svi ženama koje žele nešto promene u tom smislu na sebi. Posle mesec dana se osjećam odlično, potpuno sam se navikla na svoj novi nos. Više se ni ne sećam starog, kako je zapravo izgledao. Koliko je prošlo? Pa prošlo je malo više od 3 nedelje. Rano još. Još je rano, pogotovo za vrh nosa. Može jedno pitanje za ono što nije rano. Kako dišete? Dišem odlično. Iako se ništa niste žalili za disanje? Nisam imala problem, da, sa disanjem. Kad ono? Kad ono čudo. Bolje, super. Mogu da pipnem? Naravno. Bravo, ovo je dalje, ovo je dobro, a ovo je dalje utrnato. Da. Ko da pipam 100, jel da? Pa tu ne, malo niže, eto. Odlično, onda se sasvim super spušta. Tu imam osjećaj. Sada sam prezadovoljna kada se nasmijem, zato što mi se sada konačno vidi razmak između nosa i usana, što je bilo jako malo pre operacije jer je bio dosta spušten. I prezadovoljna sam sada svojim izgledom kada se nasmijem. Za ožilje koje ste vidjeli da nikad nećete da se žaviti. Odlično, odlično, ne vidi se ništa, savršeno. Vidimo šta smo, samo da se podsjetimo šta smo radili. Ovde smo suzili ove hrskavice koje formiraju nozdrve. Samo što je još dosta otečeno, vi imate baš debelu kožu, pa ćete malo da sačekamo, ali se već, ako ništa drugo, pod prstima osjeća da je to super. I vidi se potpuno. I vidi se. Što je najbitnije. Odlično, osmi govori sve. Sad me interesuje ovaj drugi deo što smo radili. Aj kad se nasmijete da vidim iz profila, neće više da pada. Da, da. I sad mi je potpuno ovaj razmak veći. Ranije maltene nisam imala razmak između nosa i crta. I pravila se ona duboka brata. To je zato što smo onaj mišić oslobodili. Da. Apsolutno je uticalo na moje samopouzdanje. Mnogo sam zadovoljna svojim nosom kako sada izgleda, pogotovo profilom. Sada to izgleda potpuno prirodno i prelepo. Nije promenilo moju fizionomiju lica puno i opet sam to i dalje ja, a imam mnogo lepši nos. Ono što smo morali da menjamo plan, to je što ipak su bile prenežne ove hrskavice, da od njih napravimo, da kažem, ovaj stabilizator. Pa smo morali da malo maznemo od nosne pregrade, ali opet na vaše, za vašu dobrobit, zato što bolje dišite. Odlično, odlično. I nismo ga ni skratili, puno širinu smo zadržali. Da, to mi je mnogo bitno da smo se odmah razumeli šta hoćemo. Divno. Da ne bude onaj prekratki. Ni prekratki, ni tuđi. Da, da. Nije mi uopšte puno promenio fizionomiju lica. Jeste, ali najbolje. To, ali nisam sad druga osoba, da to nije moje. Bolove nisam imala nikakve, bukvalno od prvog trenutka kad sam izašla iz sale i to je bilo mnogo olakšavajuća okolnost, što nije bilo bolova. Ukus mi se vratio 3. dana odmah nakon vađenja tampona i ukus i miris sam tada osjećala. Koliko se sećam, vi niste bili ni modri nešto? Ne, ne. Blagi samo oštok tu. Koji je prošao za... I to je pa možda jedno 4 dana.
Da je baš prošao. Posle su jedna žućkasto zelenkaste faze, ali... Ali minimalno, samo tu ovako, baš minimalno. Super. Neka šminka sve to pokrije. Mnogo mi je drago što ste došli. I meni. A može jedno obećanje samo? Može. Hoćete da dođete kad bude 3 meseca nakon operacije da slikamo pa da se pravimo važni? Naravno. Da se pravimo važni uvek. Ono što pacijente posle interesuje, to je nošenje naočara. To tek nakon 4 meseca može. Postoje neki silikonski nosači koji omogućavaju pacijentima da nose naočare i pre tog vremena od 4 meseca. Preporučila bi ovu intervenciju svima koji su nezadovoljni izgledom svoga nosa iz bilo kojih razloga, veličinom, dužinom, devijacijom, bilo šta, jer zaista fenomenalno rade, ne preteruju, ne dobijamo neke klasične, plastične nosave po defaultu, male, prćaste, nego potpuno razumeju šta pacijent želi.